E pa dobro, sada smo naravno menjali gosta za gošću, što je meni posebno drago. Dosadan ovaj doktor Marko, jel da? Šta, odličan je bio. Divno smo pričali, pogotovo lepo o damama. Jedan dobar džentlmen starog kova. Ja mislim da je svaka dama poželjela da uvek ima u komunikaciji takvog nekog predstavnika muškog roda. Videli ste. E sad, sad naravno da predstavimo vas. Branislava Simanić, sekretar za preduzetništvo u Privrednoj komori Srbije. I još nešto ste, kada je rodna ravnopravnost? Član Saveta za rodnu ravnopravnost grada Beograda. Eto, tu vas posebno čekam da pričamo malo o tome. Ajdemo da krenemo od ovoj. Promocija preduzetništva kao način razmišljenja i nove poslovne filozofije, godina preduzetništva 2016. Ajte sada vi krenete, ja ću ovako kao najbolji. Kao najbolji. Možda ne najbolji, ali kao džak koji će da prati ovo sve. Da sasluša to. I da sasluša vas kao profesor. Izvolite. Jo, nemojte kao profesora. Izvolite. Molim vas. Znači, kao što ste već i sami rekli, Vlada Republike Srbije proglasila je 2016. godinom preduzetništva. I u okviru tog programa posebno je značajno da se radi na promociji preduzetništva. Ali ne samo u smislu da ostane to na rečima, već da se radi na promovisanju jednog novog preduzetničkog duha, preduzetništva kao jedne nove poslovne filozofije. Zašto je to značajno? Pre svega zato što preduzetništvo predstavlja jedan značajan resurs za novo zapošljavanje i ova vlada je zaista to prepoznala i pokrenula je program godina preduzetništva. Država sada duboko veruje da u fokusu ekonomije treba da bude razvoj preduzetništva. Gotovo recimo da nemate neki značajan brend, poznat brend kao što je na primjer Coca-Cola, McDonald's kod nas, Nektar, Marbo, koji jednoga dana nisu krenuli uopšte od te neke preduzetničke ideje. I ja lično i kao sekretar koji je zadužen za to u Privrednoj komori Srbije smatram da svi kao društvo sada u narednom periodu treba da razvijamo taj način preduzetničkog duha, način preduzetničkog razmišljanja i uopšte da shvatimo zašto je značajno to preduzetništvo kod nas u Srbiji. Šta je to preduzetnički duh? Preduzetnički duh je pre svega jedna ideja koja se rađa u svakom od nas ili ne baš možda u svakom od nas, ali je značajno da tu ideju koju dobijemo, značajno je da je država podrži. Ovoga puta država je zaista prešla sa reči na dela i to na ozbiljna dela. U tom smislu, kao što smo rekli, pokrenula je program u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i drugim partnerima, program godina preduzetništa 2016. U tom smislu predviđeno je 16,6 milijardi dinara ovoga puta za podršku preduzetništu u Srbiji. Od toga 4,4 milijardi dinara su predviđene za bespovratna sredstva kao podrška, a 11,38 milijardi dinara namenjeno je za različite kredite i garancije. Takođe, u okviru tog programa predviđene su različita 33 programa za podršku preduzetništvu. Zatim, u planu su izmene i dopune preko 40 zakonskih rešenja koje će doprineti unapređenju ambijenta poslovanja kako bi ljudi koji imaju tu preduzetničku ideju zaista tu ideju mogli da realizuju i ono što je bitno da je održe. Jer jako je bitno da ono što započnemo da ne stane samo, jer to je često što se javlja da ljudi krenu i nakon određenog perioda im se javljaju prvi problemi i oni staju. E tu država sada nastupa i daje određene programe, finansijska, značajna finansijska sredstva koja služe i za unapređenje ambijenta poslovanja, za unapređenje poslovanja, za nabavku nove opreme i tako što šta. E sada, kada govorimo o ženskom preduzetništvu... Čekajte, ajmo polako da se vratimo na te pare. Dobro. Znate, rekli ste u neke dve kategorije. Jedna je bespovratno, što je zanimljivo, strašno zanimljivo i mislim svima zanimljivo. Zanimljivije nego onaj drugi način, a to je iz nekih kredita. Kad god uzmeš neki kredit, taj kredit moraš i da vraćaš. E sad, pod uslovima, naravno, a koji su dobri, manje dobri ili loši ili fenomenalni, to ovo posljednje retko. Ali ajmo sad da vidimo prvo kako se konkuriše i ko konkuriše za ta nepovratna sredstva. Mislim da mladi preduzetnici koji još to ne znaju da će biti, a posle ove emisije možda postanu. Naravno. Ako vam sad usadimo malo tu dušu, taj duh, taj način razmišljenja, ajde potrudite se. Ajde, na taj način ste u pravu. U pravu ste, rešavamo ogroman broj nekih nezaposlenosti i otvaranja, potencijalno otvaranja. Ajmo sad da se malo tu fokusiramo, da se držimo na tom mestu i da nam objasnite od ideje do možda sticanja prava na neku pomoć od države. Eto, ajmo tu bespovratno.
Da vam kažem, to je veliki broj jako programa. Znači, kao što sam rekla, tu su 33 različita programa predviđena. Već postoje? Da, da, da. To je već, znači, izrađeno su 30. Zato što je 1. marta baš u Privrednoj komori Srbije ministar privrede gospodin Sertić je bio i kompletna vlada i proglašena je ta godina preduzetništva. Znači, program godine preduzetništva. Tada je najavljeno da su u izradi, znači, 33 različita programa. Znači, sasvim po različitim osnovama. Dobro. U okviru toga da su iznos opredeljenih sredstava ukupnih su 16,6 milijardi dinara. Naprimjer, kada je u pitanju, recimo, programi za nabavku nove opreme, dobro, ta iznos sredstava je odnosno na 2015. uvećan ove godine 3 puta. Znači, ajmo sad ovako, ako ja danas otvorim, imam želju da otvorim neku, ono što je najlakše, ajmo odatle da krenemo. Dobro. Agenciju za, ne znam, to je ono, pa ušla se... Plaća, ne spada pod onaj PDV sistem, tako nije DOO. Znate o čemu pričam. I sada za svaku takvu akciju potrebno je nekih malih 5-6 hiljada dinara da bi se to, zaista ni 50 evra ne treba da se tako nešto... Da bi se otvorilo. Tako je. Međutim, sad je potrebno plaćati kiriju, potrebno je plaćati neke računare, neka sredstva. E, tu smo se došli na ovaj teren, jel da? Nabavka sredstava. Nabavka nove opreme. Opreme, to je oprema. Da, ali oprema je uglavnom namenjena sada za proizvodnju. A ne za ovako nešto? Pa ne. Znači, pre svega za proizvodnju, za sada za proizvodnju, na primjer, se kreće zato što iz proizvodnje imate dodatu vrednost. Znači, hoću da šijem, da se bavim šnajderajem, sad ja hoću neku novu mašinu za heklanje. Možete konkurisati svakako i za to. Znači, imate 33 različita programa, kažem, i to su u okviru Ministarstva privrede i Razvojne agencije Srbije. Razvojna agencija Srbije, to je nova agencija koja je nastala spajanjem bivše SIEPE i Nacionalne agencije za regionalni razvoj. I zaista u okviru, recimo, Razvojne agencije Srbije imate programe koji su namenjeni ovoga puta i ženama preduzetnicama. Gde možemo da vidimo te programe? Znači, prvo imate ovako sajt. Da ne bi pitali ovako ko ja sad, ovako na slepo. Sajt www.godinapreduzetništva.rs. Tu su upravo ti programi o kojima govorimo. Oni su razvrstani u različite kategorije i za svaki od programa imate navedeno kada kreće, koji su uslovi za konkurisanje. To. Znači, tu imate sve pobrojeno. Znači, taksativno navedeno koji su uslovi da konkurišete, zašto možete da konkurišete, znači za proizvodnu opremu, za različite, zaista su različiti programi i različite kategorije. I ovoga puta, kažem, zaista značajnih 33 programa koja su predviđena. Dobro, ajde ovako, znači tu nema mnogo lutanja, tako? Nema, znači na tom sajtu www, da ponovim još jednom, www.godinapreduzetništva.rs, pobrojani su taksativno programi i uslovi, znači za svaki od programa imate tačno šta kako treba da podnesete. Ko odlučuje, ko ispunjava uslove i kako to sada ide dalje? Kada se aplicira za tako nešto? Imate upravni odbor Razvojne agencije Srbije, oni su u okviru Ministarstva privrede. Postoje komisija ili šta? Da, naravno. Znači da vidite da ste ispunili, naravno, da ste ispunili sve uslove. Znači, Privredna komora Srbije pomaže u stvari da se ti programi efikasnije realizuju. Znači, mi radimo podršku za to. Mi konkretno kao Privredna komora Srbije nemamo mogućnost da odobravamo sredstva. To nije uopšte u našoj nadležnosti. Ali svakako smo značajni partneri u smislu podrške da se svi ti programi i sredstva koja su dostupna da se na efikasan način realizuju. Znači, komora može da pomogne, ima niz besplatnih usluga, može da pomogne u izradi biznis planova, daje, naravno, svakako, daje informacije o ovim programima gde možete šta pogledati. Imamo ponudu, bazu ponude, bazu tražnje, informisanost o C znaku koliko neko želi za svoj proizvod da stavi i tako dalje. Ima niz zaista aktivnosti besplatnih koje... Evo piše, 33 programa, da. Da, 33 programa zaista. I nekih, boga mi, nikako ne malih, 11,38 milijarde dinara za kredite i 4,4 milijarde bespovratnih sredstava. A za žensko preduzetništvo moram da naglasim da je na okruglom stolu koji je održan prošle nedelje premijer Aleksandar Vučić najavio da su sredstva namenjene za podršku ženskom preduzetništvu uvećena 4 puta odnosu na ono što je predviđeno i sada iznose 1 milion evra. A također želim da vam kažem da ukoliko, na primjer, neko konkuriše, što je značajno za ove programe koje sam malo pre navela, ova 33 programa, recimo ukoliko se desi da isti broj bodova imaju na konkursu muškarac i žena, žene će imati ovoga puta prednost kao dame, a sve to, kažem, u cilju podrške tom nekom dame u prvi plan ženskom preduzetništvu jeste. Ja sam za to.
Pa naravno, i ja sam za to. Naravno. Dobro, javite se da pitate ukoliko imate šta da pitate ili da komentarišete ukoliko imate vaš komentar. Naravno, svi su komentari dobrodošli. I naravno, svako ima pravo na sobstveno mišljenje. Možda neko vaše iskustvo u celoj toj priči. A ja predajem sad pogledam upravo što je naša režija spremila, a to je izveštaj o vremenu. I to je jako važno u današnje vreme. Da pogledamo to, pa onda Lasta. Izvijek znate kako to izgleda. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji jutro sveže, ponegde maglovito i sa slabim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano, ponegde uz umerenu oblačnost, naročito na severu Srbije. Vetar slab, promenljivog pravca, minimalna temperatura od minus 2 do 4, maksimalna dnevna od 8 do 14 stepeni. U Beogradu jutro sveže, u delovima grada i maglovito, tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab, promenljivog pravca, maksimalna temperatura 12 stepeni. Narednih dana jutro će biti sveža, ponegde sa maglom i slabim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije, a tokom vikenda povremeno i uz umerenu oblačnost. Maksimalna temperatura kreteće se uglavnom od 10 do 15 stepeni. U ponedeljak se očekuje na oblačenje, krajem dana i tokom noći kiša, prvo u severnim, a onda i u zapadnim predelima. Relativno poboljšanje biometeorološke situacije doprineće smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih osoba. Izvesna opreznost se i dalje savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Nesanica i glavobolja su moguće kod meteoropata. Da li imamo Lastu? Dobar dan. Da, dobar dan, pozdrav vama i vašim gledaocima. Saobraćaj danas u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za radni dan četvrtak. Angažovano je 524 autobusa kojima se obavlja 5342 redovna polaska u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni, međunarodni. I prema informacijama koje dobijamo od dispečarskih službi svih poslovnih organizacija i poslovnih jedinica Laste, do sada su polasci obavljeni bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja. Nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će planirani red vožnje biti ostvaren u 100%. Nema razloga tako ne bude, s obzirom da ima dovoljno raspoloživ kapaciteta, a svi putni pravci su naravno prohodni u svim delovima gdje Lasta vrši saobraćaj. Naravno i vremenski uslovi su dobri, još bolji u odnosu na prethodne dane kada je bilo kiše, koja naravno nije uticala na redovno odbijanje saobraćaja u Lasti. U međunarodnom saobraćaju također nema veće zadržavanje graničnih prelazima, saobraćaj se odvija u skladu sa redom vožnje. U prilog tome autobus iz Holandije, i Belgije, iz Amsterdama, tačnije rečeno, stigao oko 9.45, a sve ostale dolaske, polaske, cene i sve druge informacije vezano za Lastu, najlakše, najbrže putem telefona call centra 0800 334 334 od 00 do 24 časa mogu se dobiti tražene informacije. Putnicima i voznom osoblju koji su na putu ili kreću na put, želimo srećan put i udobnu vožnju. Vama lep i prijatan dan i još jednom srećan pozdrav iz informativnog upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Tako mi sad pričamo, eto, sad ste im opet ulovili. Hvala puno što ste se javili, hvala puno na izveštaju, mislim na Lastu. I uvek ću da ponovim i ponavljam i ovog puta. Dakle, ja mislim da je krajnje vreme da svi, ako se fokusiramo na tu vožnju, taj volan kad uđemo u kola, da se vežemo, da upalimo svetla. Absolutno. I molim vas dajte, evo, danas ponovo čovjek skreće i to levo skreće, ne daje migavac. Idem iza njega, došao mi da ga jurcam, da ga zustim, ga pitam, ali prijatelju, a što ti, šta se desi ako ti, jel ti padne krunac glave ako daš migavac, da bih znao, ne samo ja, nego ostali učesnici u saobraćaju. Naravno. Mogu da vam kažem da stvarno, ovako, kad vidim žensku za volanom, prvi utisak mi je ja, a drugi utisak, već shvatim da ne daje migavce. Nemojte, ja žene, vozim, da, od 18. Stvarno, vozim od 18. godine, ne izlazim iz auta i kada i redovno se vezuje. Plavu se za volanom, šta rade vozači? Obično su zapaljeni ili onako malo agresivnije vozim. Vozite, da, ja to volim. Vozim. Da. Ako pametno vozite po propisu, da se vezujete. Vozim obavezno. Ozbiljno spitam. Zaista, znači zaista. Palite svetlo, ono da. Palim zaista sve. Zaista radim sve po propisu, da, nema potrebe da me policija i drugo, ne želim da ugrozim ničiju bezbednost. Jer ne milite kad vozite. Ne milim, vozim agresivno. Mogu da vam navedem jedan primer koji je bio kad sam ja imala nekih 20 godina. Da. Čekala sam sadašnjeg supruga tada na aerodromu. Dobro. I sa njim je bio jedan pilot koji je bio njegov kućni prijatelj i zamolio me da ga odvezem do Slavije. Mm-hmm. Ja kažem, da, pilot, ako možete da me odvezete ono do Slavije. Ja kažem, naravno, ajde, i moj tadašnji dečko, sadašnji suprug, njih dvojica sednu, on i taj pilot. I ja nešto onako pričam, išli smo autoputem, ja sam vozila nekih 180. Tada sam vozila nekog paseta novog. Ste izbacili flapsove i krenuli da se dižete? Ne, ja sam to onako lagano, međutim ja vidim, ja nešto pitam, čovjek
ćuti. Sad ja ovako pogledam mog sadašnjeg supruga i on mi kaže otprilike, gospodin se jako prepoznao, ono, pokazuje mi očima da kao malo smanjiš. Tako da, da. A kad njemu mi pokazujemo očima u avionu da smanji, onda ne smanji. On vozi preko 800 km. Obično kažu da, kad slećemo, koja je brzina. Kad ste sleteli, šta je rekao? Ništa, zahvalio si i rekao da... Ne, ali ja zaista, delujte, sigurno vozim. Ja vozim i sina svoga, znači redovno, svugde ono gde treba i to. Drago mi je zbog pilota što ste ga naplašili. To vam kažem. Pa znate koliko ste nas puta naplašili tako? Pa jesu. Dobro jesu, ali ja zaista nisam nešto tendenciozno tako, nego nešto onako. To je bio autoput, nije bila neka gužva onako. Molim i drugi put. Jer jatovac bio. Jeste, tada smo imali samo jat kod nas. Pa sad imamo samo Air Srbiju. Sad imamo Air Srbiju, naravno. Dobro, ajmo sada, pričali smo malo i molim vas da shvatite ovo ozbiljno. Sad šalu na stranu, kad je vožnja u pitanju i ta sveta služe da se bolje, da bi vas bolje videli, ne da biste vi bolje videli. Apsolutno, i usvojen je novi zakon o bezbednosti saobraćaja zaista. Kaže, pa šta ja upalim svetla, pa šta kao bolje vidim? Pa vas bolje vidim i dece vas bolje vidim. Svi učesnici u saobraćaju. Ima jako puno u posljednje vrijeme tribina koje organizuje ministar Nebojša Stefanović. Ne znam da ste pratili, baš su tribine namenjene za bezbednost u saobraćaju. Pa ne stižem baš sve, ali u onoliko koliko stižem, znam da je gospodin Stefanović veoma promotivno radi na tome da bi ljudi baš shvatili da ono, kad vode računa o vožnji, ugrožavaju, ako ne vode računa, u stvari oni ugrožavaju prije svega sopstvenu bezbednost. E sad, ja vas da pitan kao stručnjaka za žensku ravnopravnost i žensko preduzetništvo. Da li znate podatak da je u posljednjih nekih 5-6 godina odnos ženskih polaznica vozačkih tih ispita, novih vozača, vozačica, kako god hoćete, 7-3 za žene. Za žene. Dakle, 7 žena, 3 muškaraca. Ne znam koje je to sad odnos u procentima, ali 7-3. I to znači u praksi, kada sad krenete da se vozite Beogradom, po Beogradu... Da ćete naići na više žena. Stalno vidite ovako, stalno trzate glavom i vidite da su žene, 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 pa muško, pa žene, žene. I stvarno tako. Pa mogu vam reći... Eto, tu ste se žene izborile za, ne za ravnopravnost, nego ste sad tu... Dominaciju. Dominacija. Ovo su neka ženska vremena, vidite. Kako gledate vi na to? To neki pokazatelj jeste. Da vam kažem prvo, po meni vožnja je potreba. Pogotovo ako živimo u ovako velikom gradu kao što je Beograd. Znači, ako vam puno treba da prevozom, ono, dođete sa jedne na drugu tačku, koliko imate vozačku dozvolu, svakako ćete brže stići. Ja to gledam dublje gledam. Mislite za ove procente? Ne. Nego? Nego gledamo na porodicu. Dobro. Ajde sad, samo mi recite, nisam u pravu. Muško i žensko, je li tako? Zasnivaju porodicu. Naravno. Nekada je tabu tema za žensko bila, evo, moja tašta. Ona žena kaže, ja nisam položila ispit zato što ovaj ovde mi nije dao. Tako je bilo i sa mojom mamom. Moja mama je, recimo, položila vožnju, ali tata joj nije dao posle da vožnju. Ali se, gospođo, nešto menja u tom smislu. Dakle, izborili ste se na nivou porodica, to je osnovna ćelija svakog društva. Znači, ako ste se tu izborile... Izborit ćemo se onda svugde. E tako? Apsolutno. Ja, to jeste dobar pokazati? Jeste jako dobar pokazati, jer ranije ste zaista imali situacije da je bukvalno muškarac je bilo sramota kojim supruga vozi auto. Jo, ja uživam, iskreno. Ništa lepše. Prepustiš se ako malo zadremucneš, što ako žensko zna da vozi, kao najbolja supruga na svetu. Naravno, ili ako idete na neki duži put, može supruga i da vas odmeni. Ajmo ovako sad, da se... Da se vratimo na... Ja sam majstor da počnem da pričam o svemu i svačemu. Ali imamo nekog pored telefona, nemojte da čekate, molim vas. Sad će neko da se javi ljut što čeka. Ajte, javite se. Dobar dan. Dobar dan. Veliki pozdrav iz Republike Srpske. I vama najveći mogući. Čekam vas godinu i po dana, nikad vas dobiti ne mogu. Isto koji vi kad tražite pivo vaš, pa ne možete. Jedna velika molba. Jel me čujete? Ma slušam vas pomno. Tako, jedna velika molba. Ovdje sam korisnik vojne penzije. Molili bi vas, možete li ikad ikoga dovesti iz PIA Srbije na vaš studio? Evo, sad ćemo da ovako kažemo. Tanji se obraćam iz BN televizije. Tanja, to je naša saradnica, divna jedna osoba koja mi pomaže kad je taj deo priče. Tako je, molim vas Tanja, evo javno ovako, dajte nekoga nam pošaljite iz PIO fonda da ovakva pitanja kojih je sve češće... Naravno. Slušam vas, izvolite. Samo kratko. Podnosili smo zahtjev za povišicu penzije 8 godina. 2 godine je već završene odluke sudske. Gospodin premijer je pare odložio, rekao je na Čirilici.
da su pare za vojne penzije odložene na PIO, a oni nakon 3 mjeseca se ništa ne javljaju. Znači, 8 godina mi čekamo tu povišicu koja je toliko mizerna. Ako odustanemo od tužbe, ne možemo imati ni penziju dovoljnu da im platimo. Platila sam vještaka 70 maraka, koji je proces prošao, ali još uvijek stoji neisplaćeno. Nikome ne znamo više da se obratimo. Imamo advokata koji nas vodi u Beogradu. Platili smo pravnika ovdje koji je pravio tužbu. Sudski proces prošao, para je predsjednik uložio sigurno na PIO. A PIO ništa ne povaju. Ništa ne shvatili smo, ja sam obećao, evo ja sam i javno pozvao našu saradnicu iz BN televizije da nam u tom smislu pomogne, da vama pomogne i svima koji imaju takvu vrstu problema. I evo, kad budemo saznali ko dolazi, kad dolazi, bit će objavljeno, to je ono popularno na društvenim mrežama, neko će vam reći ako vi to već ne znate sami. U svakom slučaju, pratite ovo, ja verujem da će to vrlo brzo doći do toga. Danas pričamo o nečemu što može također da vam bude zanimljivo, znači o toj rodnoj ravnopravnosti, o ženskom preduzetništvu, o svim tim važnim stvarima kad su žene u pitanju i uz pomoć i u podršku pravih muškaraca. Ja mislim da prave žene ne bi trebalo da imaju nekih pravih problema. Ne, nemaju, zaista, nemaju. Ajmo da se vratimo priči. Ajde. Hvala vama što ste zvali, veliki pozdrav za sve koji se javljaju iz Republike Srpske. Posebno mi je to drago, ne pitajte zbog čega, nije ni vas. Isto. Je li tako? Isto. Dobro. Kada su žene u pitanju i kada je žensko preduzetništvo u pitanju, ajde, kao poput ove naše vožnje koje sam dao kao primjer, a tu je zaista došlo do tih promjena. Pozitivnih, dobrih promjena. Jako pozitivnih promjena. Možemo da se nerviramo koliko god hoćemo, ali došlo. Nemojte. Pa ne znam, nema potrebe. Pa neki put ima, evo ja sam sad kukao na muškarce koji također mogu da prave velike probleme u saobraćaju, ali boga mi i neke druge probleme. Ajmo da vidimo kako je sad na tom, da me sad neko ne shvati pogrešno, bojištu, na tom terenu. Vezano uopšte za žene, rodnu ravnopravnost i za žensko preduzetništvo. Ajde, tu ste veliki stručnjak. U čemu sada, gde je sad u toj borbi došlo? U kojoj fazi? Da kažemo. Ajde. Pa evo ovako reći ću vam. Znači, Srbija je pokazala zaista jedan visok stepen odgovornosti kada je rodna ravnopravnost u pitanju. Na najvišem nivou formirano je pre svega koordinaciono telo koje predvodi gospođa Mihajlović. U okviru tog koordinacionog tela posebna pažnja je također, odnosno u strategiji koju je usvojilo koordinaciono telo, posebna pažnja je ovoga puta data i recimo ženama koje su, da kažemo uslovno rečeno, manje vidljive, na primjer žene Romkinje, žene sa invaliditetom, žene sa sela itd. Znači, usvojena je ta strategija za razvoj rodne ravnopravnosti u periodu 2016. do 2020. i akcioni plan koji prati sprovođenje te strategije. E sad mogu da vam kažem, na nivou grada Beograda formiran je također Savet za rodnu ravnopravnost, čiji sam ja sama član. I jedan od osnovnih ciljeva pravaca rada uopšte koji smo usvojili je to ekonomsko osnaživanje žena. I to je upravo ovo, da kažemo, žensko preduzetništvo. Kada pričamo o osnaživanju žena, moramo da kažemo da ono što je značajno da je Srbija prva zemlja koja je van Evropske unije, a koja je usvojila indeks rodne ravnopravnosti. Reći ću vam zbog čega je to značajno. Znači, mi smo sada negde na pola puta, na nekom 22. mestu i taj indeks prati naš napredak u ostvarivanju rodne ravnopravnosti. On zato služi. I znači, ponavljam vam, prva smo zemlja van Evropske unije koja je uvela taj indeks rodne ravnopravnosti, čime smo zaista pokazali jedan stepen zaista visoke odgovornosti prema ovom pitanju. Ono u čemu jako dobro stojimo kada je u pitanju rodna ravnopravnost, to je recimo da na čelu jedne institucije kakva je Narodna banka Srbije imamo ženu. Imamo ženu. Znači, guvernerku gospođu Tabaković. Ali recimo, ako pogledamo sa druge strane zaposlenost muškaraca i žena, žene su znatno manje po statistici zaposlene u odnosu na muškarce. Za isti posao, recimo, koji obavljaju muškarac i žena, žena je čak do 39% manje plaćena za jedan isti posao, na primjer, koji obavlja muškarac. Ajde da zastanemo tu. 39% ste rekli. Jeste. To nisu male pare. Ne, manji. Ako dobije muškarac 100.000, ona dobije 60, recimo. 61. Dobro, 61, tako da. Nemojte, jedna je važna. A, izvinjavam se, dobro. Čekajte, 1000 dinara. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Slušamo vas. Izvolite. Halo.
Soko zove Orla, ali Oro se ne javlja. Dobro, imate šansu da se javite. Naravno, evo, vidim da je sada to ta linija crkla, ali ajde sad ovako. Uvriženo mišljenje, pa u mnogim zemljama, mnogim sredinama, planetarno gledano, jeste da žena treba da ima tri kvaliteta. Da je lepa, da je glupa i da lepo ume da trepće. Dobro. Znate za to? Znam, pa mislim, čula sam. Ja rekla. Ko nema se, eto, ja vas citiram. A, mislite u jednoj emisiji koju sam gostao. Pa ja vas citiram. Vi ste rekli da je to uvriženo mišljenje dugo bilo i da sad ste u tom smislu u jednoj akciji, da jeste, to tako nazovemo, upravo sve prevaziđe. Ovo, da se to prevaziđe. Pazi, jeste, ja sam tada rekla da, recimo, ako imate jedno uspešno preduzeće, ako ga vodi muškarac... Sećate se sada? Sećam se, naravno. Onda svi kažu da je taj gospodin, znači da je jako pametan, uspešan, inovativan, znači... Ne sviđa ovo za trepće, mi se sviđa. Pa, mislim, zato što ja to vrlo često imam jako puno kontakata i prijatelja i često to čujem kad god neka dama, onako uđe, ako kažu da iz neke firme, da je tamo pozicionira, onda je ono kao, ma ja ona. Baš to trepće. Baš tako, da, ona samo trepće, obično stoji neko iza nje i jako redko hoće da priznaju da je zaista ta žena tu zahvaljujući svojim kvalitetima. Naravno. A sad će mi neka zamjeriti. Neće. A više voli da trepće žensko nego muško, sopstvo daleko bilo. Da. Ajte, pa zamislite muškarce. Da, zamislim. Ajte vi, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Slušamo vas. Izvinjavam, htjela sam da zamolim vašu gošću da mi odgovori. Suprug mi je preminuo sa stažom od 37 godina, skoro 38. Ja sam umeđu vremenu otišla u penziji sa 20 godina, 21 staža. Penziju imam 20.000, sad ovo kako je povećanje. Ja sa tom penzijom stvarno ne mogu da živim, jer veliki su izdaci. Samo mi 11.000 trebaju za komunalije. A struja, a ono ostalo što i svi plaćamo. Recite mi kako dalje. Aha, šta dalje? Jo? Da li... I interesuje me da li ima neko povećanje, pošto kada on napuni godine, ono staža, starosti. Da li imam neko povećanje tu sa penzijom, pošto sam ja uzela porodičnu penziju. Ajoj, nismo u toj priči baš, ali možda znate. Da vam kažem, ovo zaista nije neki moj resor, vezano ovo sad, gospođa je ostala udovica. Eventualno, ukoliko razmišljate o pokretanju nekog sobstvenog biznisa ili posla, ili imate neku ideju ili želite neke informacije povodom toga, evo možete ostaviti kontakt telefon da kontaktiramo gospođu kasnije. Ako je zainteresovana da dođe do Privredne komore Srbije, ja ću vrlo rado da je primim. Sad vezano za ovaj deo što je pitala oko penzije, to zaista nije naša neka kompetencija. Da li biste zamolili da zaista neko dođe iz PIO fonda da bi mogu da im možda prezentuje upravo koje su i mogućnosti i da ljudi znaju. Ja ne znam sad i koliko se razlikuju zakoni kad je Republika Srpska ili Bosna i Hercegovina u pitanju, koliko naši, koliko je to kompatibilno, koliko nije, pa bi bilo lepo da se to posebno dođu ljudi. Bolje možda da dođu posebno, pogotovo što je Srbija jako puno usvojila zakona koji su u skladu sa Evropskom unijom, jeste. Da, mi smo dosta zaista zakonskih rješenja je usklađeno, da kažem, i Srbija je otvorila i pregovaračka poglavlja i sve. Kad su sve ove priče za koje ste merodavni, u pitanju gde smo sada u odnosu na tu Evropsku uniju ili gde smo u odnosu recimo na Rusiju, što da ne? Pa vezano za preduzetništvo, konkretno. Konkretno za preduzetništvo mi smo sada prepoznali, znači ova vlada, prepoznala je značaj tog preduzetništva kao baze za razvoj ekonomije uopšte naše države. Pogotovo što ono što čemu težimo, to je u stvari evropski nivo preduzetništva. Pogotovo ako imamo u vidu činjenicu da je tamo 2/3 novootvorenih radnih mesta, znači u okviru Evropske unije, generisan upravo u ovom sektoru malih srednjih preduzeća i preduzetništva. I sama Evropska unija stavila je ogroman akcenat, znači baš na ovaj sektor. I samim tim vidite da je i naša vlada prepoznala zaista to i donela niz konkretnih mera zaista koje služe za unapređenje uopšte preduzetništva i tog ambijenta poslovanja. Znači od zakonskih rješenja koje su u planu da se... To je ambijent. To je ambijent. Znači imate tri
stuba koja se odnose na godinu preduzetništva, na taj program. Prvi stub je uopšte unapređenje ambijenta poslovanja. Znači, to je donošenje konkretnih zakonskih rešenja, u planu je izmena i dopuna preko 40 zakona, a sve to u cilju da bi se potpomoglo preduzetništvo. Drugi stub je ova, to su ova dostupna finansijska sredstva, znači ta konkretna pomoć, direktna pomoć. Da kažemo, i treći stub je promocija preduzetništva uopšte kao jedne nove poslovne filozofije. Da ljudi shvate značaj uopšte preduzetništva kao mogućnosti zapošljavanja, samozapošljavanja. Samozapošljavanja. I samozapošljavanja. Ali hoću da vam kažem da, na primjer, preduzetnici koji su recimo jedni, da kažemo one man show, što bi rekli, znači samo su oni zaposleni, Vlada je sada uvela od 1. januara, to stupilo 2016. na snagu, da ukoliko zaposlite dvoje novih radnika, država vam vraća 75% sredstava koja su utrošena na poreze i doprinose. Aha, to je interesantno. To je novo što je uvedeno. Neko nam se javlja i da vidimo ko. Izvolite. Izvolite. Ja se izvinjavam opet. Ja nešto nisam zadovoljna sa odgovorom. Ja sam žena u godinama. Ja nisam sposobna da radim i dosta sam bolesna. A u mom čeku je preko 60 godine staža. Sa 20.000, mislim da je to sramota. Znate šta, samo je problem u tome što nije naša gošća Branislava Simanić zadužena za tu priču u kojoj ste vi pokrenuli. Pa kad je ispio, onda može nešto... Pa nije ona ispio fonda, o tome vam pričam. Da, pa ja otpijem... Ali kad bude neko došao, onda ćemo moći da se posvetimo vašoj toj priči. Razumete? Vidite mi pozdravljeni. Hvala lepo. Hvala što ste se javili. Samo kažem, pričamo o nečemu drugom. Nečemu što ste u pravu, što se tiče možda... Hvala, da ne zvečimo uliko. Ajmo da rešimo tu priču. Gospodje, kaže, ja sam u godinama. I naravno, kaže, nisam zadovoljna odgovorom. Pa ne može ni da bude ukoliko ne osjeća tu neku, što vi kažete, u tim godinama teško da će da bude animirana, aj tako da kažemo, da se blati nekog preduzetništva. Posla, pa dobro. Ajmo, koga targetirate ovom pričom? Targetiramo zaista sve ljude koji su, da kažem, nesigurni u sebe. Mi želimo da ih podstaknemo. Od preduzetništva mladih, pre svega mladih, naravno, zatim posebno žena i uopšte ljudi koji imaju neku ideju koju smatraju da mogu da realizuju. Tu je država da im pomogne zaista sa ovim nizom programa, konkretnih mera, da ih podstakne i da im pomogne ne samo da započnu biznis, nego ono što sam vam rekla, da održe to poslovanje. Jer kao što sam vam navela sada za ovu meru, da ukoliko dva zaposlite imate pravo na povraćaj. To je velika olakšica. Takođe, ono što je sada stupilo na snagu, to je što se odnosi na preduzetnike, da ukoliko duguju porez, izmenama i dopunama zakona o poreskom postupku i administraciji, sada je utvrđeno da iznos rata iznosi 60 rata, a do sada su bile 24 rate koje su bile, na kojima su oni morali to da izmire. Ovoga puta država je shvatila i prepoznala da je na 24 rate mogućnost plaćanja njima zaista mnogo opterećujuća. I na taj način država niti puni budžet, niti oni mogu da servisiraju dospele obaveze, a na 60 rata zaista verujte da smo spasli, odnosno mislim mi kad kažem država, preko 80.000 preduzetnika koji su u ovom momentu dugovali porez. E sad dajmo ovako. Ono što je meni bilo posebno zanimljivo jeste nešto što sam skinuo jednu reportažu, tako to da nazovemo. Dobro. Biznis kafe reportaža, pa će nam to dati šansu da malo prozborimo koju, tako je, tu ćete također da nam pomognete. To je broj 6 za našu režiju i hajde da to pogledamo, to je jedna reportaža u pitanju. Kristina, dolazim iz Zagreba, 15 godina imam vlastiti biznis, a biznis kafe sam pokrenula prije više od 5 godina u Zagrebu. Za one koji su prvi puta ovdje, biznis kafe je umrežavanje malih preduzetnika i oni koji to još nisu, znači koji to žele biti. I uglavnom se nalazimo svaka 2-3 mjeseca, ovisno o kojem gradu. Svrha je prije svega motivirati ljude da pokrenu vlastiti posao, i da vide da nisu sami. Kad pokrećete i vodite vlastiti biznis,
Vi ste sami u tome da ne spavate noćima, da skupljate novac za plaće, da skupljate novac za poreze. I druga i još važnija poruka je da je moguće uspjeti i sada i ovdje, i u Hrvatskoj, i u Srbiji, i u cijeloj našoj regiji. Ovo je vatreno krštenje, zapravo prvo izdanje Beogradskog biznis kafea, gdje se Mixer pojavio eto, kao jedna vrsta partnera u Srbiji za projekat koji već uveliko postoji u Hrvatskoj. I ono što je jako lepo je da zapravo ta formula izgleda radi i preko granice, odnosno da ovdje ima jako mnogo ljudi koji žele saznati kako pokrenuti svoj biznis. Današnja tema je bila biznis sa porukom. Veoma je značajno, prvenstveno zato što dolaze ljudi koji iznose neka svoja iskustva i nešto što je možda za nekoga bila izazovna situacija, prošao je kroz to, kada podeli to neko sa nama koji slušamo, onda nekako shvatamo da zaista nismo usamljeni i da to što imamo utisak da nam je nekada možda i teško, da to nije nešto što se samo nama dešava, da su to normalne neke dečije bolesti i da svaki put, u stvari kada smo u ovakvom okruženju, mi možemo samo da ojačamo i to je u stvari i najlepša stvar koja se dešava na ovakvim susretima. Biznis kafe je nešto što pratim već neko vreme u Zagrebu i bilo mi je neobično drago kad sam vidjela da je Kristina rešila da tu priču nekako nastavi i u Beogradu. I zapravo sam čekala ovako neko mesto kao što je Mixer, koji inače funkcioniše kao neki hub za povezivanje ljudi. A biznis kafe to čak diže na još jedan nivo, tako da postoji potencijal za regionalnu saradnju i postoji mogućnost da upoznaš ljude iz neke druge branše, da od njih naučiš prosto nešto drugo o biznisu što možda ne znaš. Od trećeg biznis kafea ja redovno prisustvujem svim organizovanim sastancima. Predstavljena sam na biznis kafeu, moja ambulanta za zdravstvenu negu je nešto što je, da kažem, delimično proizvod i biznis kafea. Znači, sa mesta i funkcije u privatnoj bolnici prešla sam kompletno u preduzetnik i otvorila ambulantu za kućnu zdravstvenu negu beba, dece, odraslih, starih. I sam format je onako izuzetno komunikativan zato što na scenu dovodi ljude sa svojim ličnim pričama koji su još uvek negde u bliskom kontaktu sa tim idealima i snovima sa početka njihove karijere ili tog puta. Tako da je zapravo korisno za sve i za neke ljude koji su već tu kao gosti i za ljude koji su u publici. I eto, mislim da je to nešto što nama izuzetno znači jer smo i sami poznali da u budućnosti treba da se više okrenemo edukaciji ljudi koji su u kreativnim sferama, a zapravo nemaju još uvijek platformu kako da od tog svog talenta i strasti i ljubavi žive. Sjajno sam se provela. Uopšte nije onako kao neki dosadan poslovni događaj gdje svi sede nešto s kravatama, nego je stvarno i nasmeješ se i čuvaš neku ljudsku priču i prepoznaš se u toj priči i na kraju krajeva upoznaš stvarno neke sjajne ljude, puno entuzijazma. Upravo to što na ovakvim mestima dolaze i uspješni ljudi, što čujete žive priče gdje priča o pokretanju biznisa, o realizaciji, je nešto što vam daje snagu i vi shvatite da je to zaista moguće. Znači da ne morate da stojite u mestu i da se zadovoljite onim što jeste ili što trenutno radite, već možete da napravite i taj veliki iskorak, a za taj veliki iskorak je potrebno na neki način i hrabrost, što sam, eto, ja uradila. Ovo je prvi u nizu Beogradskih biznis kafea, ovim počinje zapravo serija događaja, drugi se dešava već u martu, tako da 16. marta razgovaramo o najboljim srpskim proizvodima. Au, stvarno? Evo, vidjeli smo sad ovdje neke dobre primjere. Ajde da se posvetimo prije svega ovoj gospođi mladoj koja se zove Ćalija ili kako li? Da, Milica Ćalija, ona je vlasnica kolača Anđeli. To, ali prvo vi, izvolite. Dobila Niš. Izvolite. Halo. Da, u programu ste. Nišo, ja sam dobila vas. Dobili ste me ovako. E, hvala Bogu, jednom za godinu dana da dođem do takvog simpatičnog novinara. I? Mnogo ste simpatični i realni, svaka čast. I šta ćete sad sa mnom? Htjela sam da pitam kako se zove ta žena što vam je gost. Predstavite se. Ja sam Branislava Simanić, sekretar u Privrednoj komori Srbije, zadužena za preduzetništvo. E, hvala puno. Realni ste, svaka vam čast i Bog da vas poživi. Hvala vam puno, gospođo, hvala vam.
Jel mogu da dobijem neki vaš telefon sa vašeg radnog mesta? Ostavite vaš telefon. Ostavite vaš telefon i ja ću vas kontaktirati. Aha, dobro. Znači, Bratislava Simanić. Branislava. Simanić. Simanić. Aha, dobro, dobro, hvala. Odakle zovete? Iz Loznice. Kako je Loznice ovog jutra? Je lepo? Jeste, ogrejalo sunce, simpatična Loznica kao ti nešto što si. Juj. Eto, prijatno doživljenja. Pa nemojte se pocrveneo. Pa nemojte, sramota me, stidim se. Evo, sad, gde ću da se stidim? Vidite kad žene dele komplimente. Kod informera da se stidim, neću. Ajde, neću se stiditi. Da se vratimo na biznis kafe. Ajde. Videli smo i pomenuli smo ovu mladu gospođu. Jeste, pa na biznis kafeu gostuju uglavnom ljudi koji iznose svoja lična iskustva iz biznisa. Biznis kafe se, sad ću prvo da vam kažem, Privredna komora Srbije je po drugi put podržala ovaj ovako zanimljiv projekat kao što je biznis kafe. I biznis kafe je pre svega umrežavanje preduzetnika kako iz Srbije, ali tako iz čitavog regiona. Gospođa koja je pokrenula opšte ovaj projekat Biznis kafe, koji smo malo pre videli, da, gospođa Kristina Cegović, iz Zagreba je ona. Ona je to najpre krenula naravno u Zagrebu, međutim to je poprimilo neki regionalni okvir, regionalne razmere i sada Biznis kafe imate u Beogradu. Prvi je bio u januaru, drugi biznis kafe je bio baš juče. Juče, pa to, ali ovo je iz januara. Ovo je iz januara, također i juče bio. Uvijek su neke različite teme. Prošloga puta, recimo, bila je ova gospođa Ćalija, zatim juče bio gospodin Branko koji pokrenuo Rakija bar. Aha. Koji ima sad svoje franšize i u Šangaju i onako različitim. Tako to krene malo skromno. Jeste, i širi da, se. Da, i opšte biznis kafe znači služi da se ti preduzetnici umreže i da razmene neka svoja znanja, ajte, da razmene iskustva. Ajte da pojasnimo, recimo, gospođe iz Loznice, šta znači to umreže? Da se umreže, znači da se povežu. Jeste, jer vi ukoliko niste informisani, vi faktički ne znate šta je to što vi možete realno da uradite sa nekim sopstvenim idejama. Znači, bitno je šta znate, ali bitno i koga znate. Jako je bitno koga znate i da znate gde možete naći prave informacije. Čekajte, polako. To znači ono preko veze? Ne. To znači da pogledajte... Kako sad ste rekli? Ne, preko veze. Ako ja vas znam i kažem, javi se ti... E, ali me znate u smislu da znate da sam ja stručna za to i da poznajem tu oblast. A ne ono, alo kume? Ne, alo kume, ne, to samo pred Bogom. Šalim se. Nemojte. Neću tamo posla, znam, šalim posla, ovo živa emisija. Pitamo, to je u duhu našeg naroda. Naravno, ali kažem vam bitno... A kumovi su strašno važni. Kum, kako se kaže, Bog na nebu, kum na zemlji. To znate sami. Naravno. Ne malo kume, ne. Ne malo kume, ali je bitno. Ali ima Automoto Savez Srbije. Ima. Jel ima? Ima. Da pogledamo taj izveštaj. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na putnoj mreži u Srbiji saobraćaj je umerenog intenziteta. Kolovozi su suvi, a vidljivost je dobra. Obratite pažnju ukoliko se krećete putevima koji vode dolinama reka, pored stenskih useka i klisura, jer su odroni ovih dana zbog česte promene vremena učestaliji. Opasnost u vožnji može predstavljati i poledica, koja je moguća zbog nižih temperatura na putevima u planinskim predelima i ka zimskim turističkim centrima. Dežurne ekipe putara, pored čišćenja i uklanjanja odrona sa puta, intenzivno rade i na sanaciji rupa i drugih oštećenja na kolovozu, koja takođe utiču na bezbednost, pa je neophodno da se na ovim deonicama vozi krajnje oprezno. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, u toku su radovi na redovnom održavanju puta Topola Donja Šatornja, u dužini od oko 7,5 km, pa je saobraćaj na ovoj deonici usporen. Radova ima i između Valjeva i Loznice, a slično i na državnom putu od Malog Zvornika ka Ljuboviji, pri čemu se saobraćaj odvija usporano uz ograničenje u brzini. Zatvorena su sva isključenja i uključenja u okviru petlje Surčin na obilaznici oko Beograda, tako da svi oni koji žele za Surčin treba da koriste Dobanovačku petlju, dok se saobraćaj ka Bubanj potoku odvija prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Zbog veće količine odrona zatvoren je za saobraćaj put Čačak-Zeoke-Guča, a alternativni put vodi od Čačka preko Graba i Rogače do Guče. A sve do srede 21. marta nema planiranih obustava u saobraćaju na istočnom kraku koridora 10 između Niša i Pirota. Na našim graničnim prelazima za putnička vozila prema podacima Uprave granične policije kako na ulazu, tako i na izlazu iz naše zemlje nema zadržavanja.
Prema podacima Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji evidentirane su 73 saobraćajne nezgode, 28 osoba je teže i lakše povređeno, a nažalost jedna osoba je smrtno stradala. Podsećamo vozače da ukoliko naiđu na nepredviđene zastoje ili usporenu vožnju, budu strpljivi za volanom i ne ulaze u rizična preticanja i obilaženja kolona. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. A mi svim vozačima želimo srećan put. Nastavljamo našu priču, naše druženje. Nemamo još mnogo vremena, ali ono što je meni strašno važno jeste da je tema ovog biznis kafea drugog po redu u Beogradu. Tema je bila srpski proizvod. Srpski proizvod. Privredna komora Srbije je dala tu maksimalnu podršku. Šta to znači da prevedemo ljudima? To je brendiranje. Znači, o, drpire na Slovenci ajvar, to znate. Znam. Zaveli ga kao slovenski, pa jesu. Proizvod jesu. A ja im ne zamera. Što mi nismo setili pre toga. Pa što se nismo setili? Naši proizvod. Tako je. I sada, ako, šta još imamo tu na spisku što može neko da bude pametniji od nas i dokle će da budu ti ljudi pametniji od nas? Šta je to i koliko je to važno? Ajte ovako za kraj da nam da malo pojasnimo i gde mogu ljudi konačno se jave pa da se informišu na pravi način o ovim temama. Da vam kažem, znači juče je tema biznis kafea bila baš ta sad što smo rekli, vrhunski srpski proizvod i gost je juče bio gospodin, kao što sam malo pre rekla, vlasnik Rakija bara. Eto, on je taj koji je recimo napravio franšize za rakije i sad imate recimo bar u Šangaju koji prodaje srpske rakije. Fantastic. I on se tu zaista odlično dosjetio te ideje, niko pre njega nije. Zatim bio je momak koji izvozi šljive, konkretno u Rusiju. Znači tamo je isto pravi neke pekmeze, džemove i tako dalje. I ne samo šljive, nego je proizvodio. On je u početku je to bile samo šljive, jeste. Da, nego je kasnije shvatio i počeo i da prerađuje. Pa to, prerađivačka industrija, prerađivačka industrija, upravo to. Znate kako, izvinjam se, kad smo kukali na Slovence, opet Slovence. Crni oni, ali dobro. Pa sjećate se su kupovali od nas. Pa kupovali ovde i vraćali nam sokiće i pekmeze. Gotov proizvod koji smo mi plaćali, naravno. Apsolutno. I ovaj čovjek sada daje primjer kako to kako može to da, treba se, da se radi. Ajmo jeste. Da, ajde, izvinite. Mama. Ne, naravno, naprotiv. Ovaj, i uopšte taj biznis kafe značajan je što se ljudima pokaže da nisu sami. Znači, kada nađu na neki problem, da shvate da je masa preduzetnika prošla kroz te iste neke periode kada su se možda dvoumili, kada su mislili da treba da odustanu i tako dalje. I upravo na ovakvim mestima oni razmenjuju svoja znanja, svoje iskustva i dolaze do nekih bitnih informacija koja su to mesta gde mogu dobiti informacije koje su njima značajne za poslovanje. Naprimer, a kažete sad onaj www? Reći ću, to je portal koji je pokrenula Privredna komora Srbije, to je www.poslovanje.rs. Tu imate niz informacija i besplatnih servisa koje nudi Privredna komora Srbije, a imate vezano za ove programe što sam pričala www.godinapreduzetništva.rs. Sad na ovom drugom sajtu, to je, znači ovo kao što sam rekla, vezano za programe ove koje smo rekli, ali što se tiče portala poslovanje.rs, tu je zaista značajan niz informacija besplatnih usluga koje Privredna komora Srbije nudi. Recimo, imate na početku jedan upitnik od nekih koji vrlo kratko traju, nekih 6 pitanja, gde vi na osnovu zadatih parametara, na primjer imate jednog zaposlenog, 2, 5, raspolažete garancijom, ne raspolažete uopšte ničim. Znači, imate na osnovu svih tih vaših odgovora, sistem vam izbaci 1, 2, 3 zavisnosti šta je raspoloženo, rješenja na koja vi možete da računate na osnovu toga što ste zadali. Branislava, hvala na gostovanju. Hvala vam što ste me pozvali. Jako. Niste stigli da popijete ni pola kafe. Pa polako, ja onako meračim to. Pijete ono ladno, ja plaćate se muže. Ne plašim se uopšte, ne plašim se nikog sem Boga. Hvala vam. To je pravi primjer. Hvala vam puno na pozivu za gostovanje. Biće toga još. Hvala. Hvala vama što ste bili danas sa nama. Prijetno. Prijetno.